Pozdrav i dobrodošli u epizodu gljivarenja. Odavno nisam išao u gljive. Da vidimo šta to ima u šumi, kakvih to primjeraka ima, gde se kriju. Tu je oprema, korpa, tu je dodatna kanta za svaki slučaj. I rančić na leđima i idemo u akciju. Nadmorska visina ovde je možda nekih 700 i nešto metara. I evo odmah pronalazimo prve gljive. Video sam par komada, ali sa ovom sam oduševljen. Uvek lupnite malo vrganju dozgo, zato što kada ga lupnete, ono ispadaju ove valjda micelijum i pore. Vrganj prva klasa u odličnom stanju. Pukao mi je prilikom vađenja, ali nema veze. Biće to dobar na trpezi. A odmah pored vrganja ovdje nalazim jednu panterovu muharu. Jako otrovnu pečurku, smrtno otrovnu. Tako da nećemo je dirati, samo da je zabeležimo. Malo je izbledila, isprana od kiše, ali vide se ove bele tufne po njoj. Evo ga ovdje iz daljine sam spazio jako lepe i dobre primjerke lisičara. Wow, pogledajte kako je šumsko zlato. Zlato iz šume. Opa. Evo i druga ekstra kvaliteta. Ovo je milina. Baš milina. Evo ga ovdje jedan primjerak zelene krasnice u dosta raspalom stanju. Nije dobra za upotrebu, ali da je ubeležimo. Trenutačno najdraži meni plodovi iz šume, a to su ove šumske jagode, divlje jagode, izvrsne. Ovo, raspala se biserka. Vinski tragovi na držci, često i po njoj. Biserka u lošem stanju. Neću da je diram. Već sam je dirao, ali neću da je berem. Neka je tu. Gde je iznikla. Čuvena golubača. Ili zelena krasnica. Sad ćemo da vidimo. Iz daljine mi djelovala kao golubača. Ali ovo je ljubičasto zelena krasnica. Vidimo to po ovoj ljubičastoj nijansi ovde. Nije u lošem stanju. Moći će da se za nešto iskoristi. Tako da je beremo. Evo ih ovde. Našao sam već nekoliko lisičara. Ali evo ih ovde. Lepa gomila. Pogledajte kakve su medene. Ja najviše volim da nađem lisičaru svežu i samo da je pomirišem. Imaju okus breskvi, znači miris breskvi, kajsija, ne znam kako ko osjeti, ali odlične. Počinju da me kreću lisičare, pogledajte ovu grupaciju ovde. Sjaje se. Ekstremno. Evo iz daljine spažavam jednu baš lepu grupaciju. Lisičarki. Znači, nisam ih nešto pretereno našao, ali nije ni loše. Vidjet ćemo da će biti nešto i da se proda, ali cena je baš loša. Divne. Našao sam par većih komada. Polako se popravlja korpa. Ali teo sam vam pokažem. Pada kiša. I sija sunce, ne znam da li čujete kako pada. Udara po krošnjama. To je idealno vreme za rast pečurki. Ova temperatura,
ovo sunce i ova kiša, znači očekujemo da krenu intenzivnije da rastu. Šumski koral, tako ga zove, ili podsjeća na koral, ne znam da li je ovaj jestiv ili nije, tako da neću da ga diram, oni su mi baš teški za raspoznavanje, ima dosta za sad lisičara, valjda će da bidne još neka. I to bi bilo to od ove avanture lisičarenja. Našli smo dosta dobrih pečurkica. Opa, ne vidi se. Našli smo dosta dobrih pečurkica. Bilo je dosta lisičara. Po neki vrganj. To jest jedan vrganj. Ali nema veze. Ovo je prvo, da kažemo, malo ozbiljnije glivarenje. Išao sam već jednom u pečurke i nisam ih bio našao. U svakom slučaju, hvala vam što ste gledali video. I danas nije bilo nešto mnogo pečuraka, ali nije loše. Do sljedećeg videa, pozdrav. Ovo je za kraj, iznad same kuće. Znači, ovo je specijal, da vidimo da li je dobra. Ja se nadam da je dobra. Dobra je za jelo, jao. Kako ću sad da je stavim šporet. Snežno-bela gljiva. Ovdje rastu uvek. A ova je baš velika, znači ovakav primjerak dugo nisam video. Znači, džin.